Popodne je oko 16 sati. Na nadmorskoj visini od oko 1200 metara, stado ovaca familije Panđi iz sela Pousko na doma Kaprizena pije vodu na jednoj od više desetina česmi. U ataru sela Nebregošte, podnu vrtopa, u ovom delu sa 2555 metara najvećem vrhu na Šari. Mladi čobanin samo ih nadgleda, pošto sa sobom nije poneo frulu. Peva svoju omiljenu pesmu onako ležerno jer kaže da se najviše umara sedeći i ležeći na travi i prelepom ambijentu. Mi izlegla majka Abazova na gorna voniđa, majka Abazova da prečeka. Da prečeka majka Abazova mlade gurbeđije, majka Abazova. Između brojnih pogodnosti bavljenja ovim zanimanjem, ovaj mladić iznosi i jednu za njega veoma značajnu prednost. Ja koristim tuvan. Znači, kući kad sednjem, najdnevno, znači, dva pakla koristim. Kući kad sam, a kad sam sa ovce, znači, jedno paklo cigareta, znači, dva i po dana do dva dana, znači, od, koristim, znači, to je vrlo malo, znači, uvek gledaš kako volja ti dava, znači, kad gledaš ovce, kad pase, znači, ne ti ide ni cigare da zapališ, ni ništa. Inače, sam radio u Crnagora, znači, kad sam radio u Crnagora, sam počeo da zidam. I babo kupio ovce. I znači mašala gledam, idemo napred, čekić od sebe, znači mistrija, sve što sam imao, sam baciv. Znači, prošla godina znači bilo, od taj dan kad sam došao iz Crne Gore, znači dan danas od ovce ne se odvojim. Volim ove da radim, milina, uvek si vesel, raspoložen, nekad zapuješ, ti prođe dan u veselji i uvek i zdravlje dobro i sve. Rođen je i živi u familiji koja se generacijama unazad bavi stočarstvom. Od malena, znači, od stoka sam porasnav. Znači, od malih noga, kad sam počeo da razumem, od poljoprivreda, znači, od ovce sam, od koze smo imali ranije krave. Trenutno imamo svega, mi je oko lično naše 180 komada ovce. Znači, ako Bog da, inšala, da proširimo na više kapacitet, da imamo što više, to je bolje za nas. Znači, ovdje smo u planina, ja, otac i majka, znači i brat, familijarno smo mi ovdje. Milina je, stvarno ovdje kad je za uživanje. Koji hoće da radi ovaj posao, zaista stvarno ima dobra da se vadi jedna plata, znači familijarno da se radi, može. Da se preživi, da se živi, može, to je u dobrim uslovima da se živi. Znači, mene mi je dobro ovdje u Kosovo, u moj rodni grad, selo. Znači, za život je dobro, s poljoprivreda, ako, znači, koji hoće da radi, može. Da se radi, može, da se živi, to je vrlo dobro da se živi, znači, uz ovce. Može i koze, znači, ne je problem, znači, sada dobro je, hvala Bogu, i država ni pomože. Ne je lošo, znači, uvek, znači, u svim trenucima dobro je da se živi. Pa većina od mojih drugara otišlo, znači, u inostranstvo, neko se školuje, neko, no, ja trenutno ne. Trenutno sam ovdje i bolje mi. Znači, za ovdje kao ovdje, trenutno mi je dobro. Ali mladi izbjegavaju ovaj posao. Pa mene je ovdje kao moje inostranstvo za ovo bogatstvo. Znači, ovo je moje bogatstvo sve. Znači, ne treba mi mene ni inostranstvo, niti ništa, ovo je moj život ovdje. Znači, ovdje sam 100 put bolje od inostranstvo i 100 put uspešno.
Da li ima problema, evo ti, ti si mlad čovjek, ima li problema ovaj, za devojke, da li ne. Devojke izbjegavaju? Ne, ko će da živi i ko, znači, nema problem u tome. Znači, ko je oče, ima, znači, iz Albanije. Ja sam iz Albanije, ako Bog da, 10. se ženim. Dobro mi došli na svadbu. Ko želi, znači, ovo je trenutno, znači, za jedan familijarni život, znači, za familijarna porodica koja hoće da radi stočarstvo je trenutno dobro. Znači, bolje ja bih preporučio ko hoće da se bavi stočarstvom, da se bavi o stočarstvo. Znači, koliko može, koliko ima uslova, ako Bog da, znači, svakoga ovca može da digne, ako hoće da radi, ali sa voljom. Bez volja ne bilo. Ljatin, kako počinje i kako se završava jedan tvoj radni dan? Pa moj radni dan počinje, znači, od ujutro, od 5 ustanem, popijem kafa, mlijeko, pomuzem ovce, poručam, pustim ovce, znači, ceo dan sa ovce sam, poviše, znači, sam umoran od sedene nego li od posao nešto. Uveče, tako, okolo 6:30, pomuzem, večeram i to je to. Znači, nema neka napor, neko je nešta, nema. Znači, ovo je samo to je malo napor okolo mužena, ali ko navikne. Ali za mene nije napor. I zaista, sve je ispalo tako kako reče ovaj momak. Na mestu gdje sam ga zatekao, ostao je još pola sata. Onda je oce poveo ka bači, koja se nalazi na oko 1,5 km. Sve lagano, bez ikakve žurbe stado je vodio, najprej kroz ove prelepe pašnjake gdje je bilo paprati, ali i borovnica. A kada je stado krenulo kroz šumu, prethodnica su bila ova dva mlada štenca, stara jedva nekoliko mjeseci. Dočekao ih je ovaj šarplaninac i onda se zajedno uputili ne u tor, nego još na jedno sat vremena dobre ispaše. U međuvremenu stigli su još neki gosti koji su imali svoje ranije dogovorene obaveze. Ovce se ne smeju mešati. One muzne sa ljagancima su jedno, a one jalove, odnosno koje se ne muzu, drugo stado. Pa sada već pred mrak dolazete ovce i spašujete. Jalove sa gore, muzne sa dole. I onda kad doteramo u kotar, muzemo muzne, a jalo je normalno vamo se. Oni se ne smiju pomešati, zašto? Zbog ne smiju se pomešati jer ovo ima i jaganci tu zbog da sise, da bi uzeli mi je mlijeko nam treba. A recite mi, od kada se vi bavite ovčarstvom, dakle od kada ste vi sa ovcama? Pa ja sada kad gledaš od starbaboga, pa otec, pa ja. Pa evo, hvala Bogu, i deca hoćet nešto da radit. Ovaj biznis je familijarni koji hoćemo da radimo. Prema ova situacija saga, imalo i pandemija, imalo je ove, ali i opet, hvala Bogu, dobro malo izlazimo uz ova stoka. Ali je sve manje stoke i ovaca, zašto?
Pa zato što narod voli da beži van, neće da ostane na svoje ognjište, da imaju, da stvaraju i za država da ni bude jača i sve, a oni gledaju sve i van da idu i zato narod sada ne želi stoka da drži. Kakva je ova godina? Pa hvala Bogu. Hvala Bogu pošto prošla pandemija ipak malo dobro. Hvala Bogu smo prošli dobro i sa kurbani, sa sir i u celina dobro je. Hvala Bogu i država malo pomogla. Prošle godine dala je po 30 evra na po 36 i dala i po 6 evra nešto, neke injekcije tamo nešto. Za stočarstvo je, znači, hvala Bogu dobro, nije lošo sad. Spomenuli ste pandemiju, kako ste prošli? Pa, kako da kažem, Boga mi malo sa prodaju bilo lošo, ali smo se snašli. Smo se snašli nekako, smo prošli dobro, dobro. Ne možemo da se žalimo toliko. Čim išla roba, nije lošo. Vi se 50-ak godina bavite ovčarstvom, ili tako? Jeste. Koje su vam bili najbolji, a koji najgori dani? Pa, u stočarstvu je najbolji dani kad ide prodaja dobro, jaganci kad idu, kurban ide, to je dobro, a kada ostaje malo sir, kad zastaje, e tad je nama lošo. A vremenski, ovako vreme kad gledaš, kiša može da se prođe, ali magla je za čobani teško. Jer magla ne možeš ni stoka da vidiš ništa, a ovako kad je kiša može da prođe. A od kako se snađe, pijac, zavisi pijac kako ide. Ide neki pijac ide dobro, neki tako da može da se snađemo. Osim pijace, gde plasirate vašu robu, dakle vaš sir, šta još proizvodite? Pa ja proizvodim meki sir, beli šarski i tvrdi sir šarski. Meki sir idem za Priština, tamo sa jednog sam se povezao, hvala Bogu. On uzima i mleko i sir. Od njega radimo, evo, od pandemija kako bila, znači mi smo se od njega dobro snašli, smo prošli dobro, ne mogu da kažem da ne. Vi ste kompletna familija koja se bavite stočarstvom, ovčarstvom, ovčarstvom. Vaša se i žena bavi, dakle ona je iz takve familije. Jeste, ona je iz Gornje Ljubine, ona radila i otac ga radio i braća sa stoka i ovdje kod mene je, hvala Bogu, hoće da radi, hoće da radi. Ima danas i neće da radi, ali hvala Bogu, hoće da radi i držimo još, dok možemo mi je, da vidimo se kovija mladi, a će možet ili neće. Nešto pre zalaska sunca, ovce su uvedene u zasebne torove, najpre one jalove. A nešto kasnije i muzne sa nekoliko jagnjadi koje su na svet došli samo pre nekoliko dana, pa se ne smeju odvajati od majki. Počela je muža ovaca. Muzemo preko večer, pa zdravlje i sa bajljem, ali svega trenutno večer. I ovo se sprema isto mleko za sir. Večerašno i jutarno. A koliko obično traje ova muža? Pa Boga mi da imam vode kuku 380 komada ovce sat vreme. Jedan sat muzem. Nije 20 muzem nema. Sada ipak je oko jesen, idemo i malo smanet mleko. Ne, čim prođe Petrovdan, malo se smanim mleko. Ali hvala Bogu, još dva put ga možemo.
Ljativ, od kad si počeo ti da muzeš ove, ove ovce? Pa ima davno, skoro godina i pol. Sam počeo da muzem. Sjevte, doma, znači, na proljeće bilo. Sjevte, sam sam sedao da muzem. Ali dobro. Dobro, dobro, hvala Bogu. Nije dosadno, to je navika. Ne, ne, navika i volja. Samo volja. Kad imaš volja, imaš sve i nema ni umor. Ni umor, ni ništa. Ali ipak ovo traje sat, sat i po izjutra, sat i po naveče. Ko 5 minuta je za mene. Znači nema veze ni sat i sat i po da je ne predstavlja mi ništa. Svako u ovom poslu zna svoju obavezu i to im ne pada teško. Sada je zadatak da sredimo mlijeko. Ovci će se pomoći da se procedi mlijeko, da se sredi u šerpu i tako i da se turi maja za sirnje da bi je gotovo. Sunce je polako zalazilo na paštriku, a ovi vredni ljudi su i dalje radili. Domačica podsjeća na period kada se spavalo u torovima, među ovcama, i to iz zdravstvenih razloga, evo i kojih. Od starih sam slušala da je imalo, da je legali u ovce, u, uz ovce zeno. A sada što znam, možda neko i ne voli, neće da ide poniženja. Mi ne idemo, ali to je dalje, nemam ni zaduva, ni ništa. Od za koju bolest je to bilo? Pa vika rekao da zaduva i slabo krvost. A da li sada toga ima? Ne znam. I da ima, neće neko da dođe ovdje da uniženje mu je. Da se živi, mora borba za život sve gde je. Gde god ide narod mora da radi, da zaradi. I mi je tako. Neko je tamo, neko je vamo da se zaradi za život mora. Mislite da je ovo teži način zarade? Ne, za mene ne. Isto je da ideš, moraš da zaradiš. Mene ne misle to, da li sam naviknala od detinstva, da li... Jer uvek smo držali ovce, uvek. Ja znam i starba mi držav, i otec, i braća mi držav. Poslije ovde sveker držav i mi smo nastavili dalje. Veka porodično pastis. Muža ovaca završena je napokon negde oko 22 sata. Sat, sat i po vreme mužna je trajala. To je pomuzemo, nosimo mlijeko gore i se spremamo večera i tamo zaleginane. Dakle, to je uvek tako i nema dosade? Ne, ne, svakodnevno, ujutru, uveče, sa bajlje, večer, to je, rabotamo. Ta nije, ta ovaj nije gurbet nama, ovaj nije sve. Mora ovaj 4 mjeseca da binemo svakodnevno da radimo ova rabota. Ima li mleka? Pa, hvala Bogu, dobro. Dobro ima. Ima sad za sada. Mada kakve sa vrućine ipak, ali imam. Imam, zadovoljan sam od ovog. Kerovi koji su oči i uho, kako danju, tako i noću, vezuju se ili se slobodno kreću, a zajednički cilj im je zaštita stada. Kerovi ne vežem, pustam cela noć kerovi. Imam divljač, trenutno ovdje malo mečke dosađe, ozmečke, ali hvala Bogu dobre kerovi imam i ne se bojim. Znači, oni ne ostavljaju da dođe do trlo.
Znam da neki čobani koriste petarde noću. Pa to je dobro, zbog lakše da spavaš i ono baciš petarda, jer oružje ne koristimo, samo sa petarde bacimo i oni pobežu. Oni begati i neće više da se vrate tvamo. A da, kad osete da nema, malo rizično je kad je kiša, magla kiša, tada preko noći je malo rizično, mora da bineš budan i spreman, jer ona tega će dođe, može da napravi problem. Da li ste vi lično imali bliski sused, da kažem, sa medvedima i vucima? Pa smo imali mi ovde planina ti je svaki grm ili vuk ili mečka. Ali, hvala Bogu, kerovi, oni ne ostale. A inače sam vidio, ima ovaj deo dole, ima mečka od dve mečičika, ali do svega, hvala Bogu, ne mi napadnala ili ne mi napravila šteta. Kažu da ne dira ljude. Pa ove ovde što sa trenutno, oni se plašete od ljudi. Kad vikneš i ona pobegne. A dole u selo, zaista sa kao pitome. Kad vičeš, ona normalno ok tebe gleda. A ovde kad će vikneš, jer ovde ku planina nemala kontakt od narod i ona bega. A dole, kod nas u selo, rizično je dosta. Ali, eto, kučika ne davet i ne davet, ali ona kad hoće da uze, će uze. Šta je ovaj signal tamo, šta to znači? A to je za radi divljaš da ne dolazi, ono svetlo, jer ovo mečka od tu je se plaši i bega. Zato je sam stavio tujka zaradi toga, jer mnogo mi olašava, da ne bi pucao petarde i ove, znači nav stavim i ona bega od tujka divljač. Vuk i ove, do svega vuka ne sam vidio ovdje, znači koliko sam, 3 mjeseca, vuka ne sam vidio, a mečka sam vidio. A nakon toga usledila je večera na otvorenom. Pa sad kad smo pomozli stoka, će večeramo, što dav Bog. Hvala Bogu, dav Bog, sirenče, mešće, sve pomalo. Pa će skočimo, noćami skočamo pomalo da čuvamo kučika, led, divljaš da ne napadne. Će prođe noć, pa zdravje se balja, ali ako ne ostaje. Će stanemo isto, pomuzamo i teramo po stoka. Ovaj gurbet nije vake u plajna. Da se prođe, da se pretera, pa da bine zdravo i ratno stoka, da dođe sve na brov. To je najviše bitno. I tako, a ovaj poviše se bavio stočarstvo, duša vale, išao po plajne. On zna malo poviše. Domaćin je ljubitelj muzike i sa sobom uvek nosi nekoliko duvačkih instrumenata. Zula mu je u posljednje vreme sve omiljenija, a njeni zvuci su jedno pola sata odjekivali šar planinom, stvarajući neponovljiv doživljaj. Ja kad završim muzene večeram i od osade malo ću uzem da prosviram. Prosviraju malo tako da prođe vreme. Ali ne sviram mnogo dugo, ja ne sam odavno od ova surla. Poneka sam svirao šupeljče uz ovce da ti ne bi nedosadno, ću uzeti šupeljče. Aj, posle polaka vidio je od ova surla, hvala mu Ramče mi dava piske on, hvala mu nemu. A inače majstor što pravi to oni surle original. Ova sam ja uzeo onake, pa ajde, zaradi da
od Asadev da posviram. Pa kad završim muze, neću odmorim i ta rabota. Pa nema što drugo u Plajna. Malo za animacija. Jedna za animacija da prođe, tako je noć. Prvi put sam spavao na bači i bilo je prelepo. Cijelu noć su psi lajali, a ujutru, negde oko 4, kada sam trebao da ustanem, dva šarpaninca bila su pored mog kreveta. Ne znam kako su ušli, ali bili su izuzetno prijateljski nastrojeni prema meni. Na polju me je čekao Oje Mladić, uživajući u novom danu i novim obavezama. Sad je 5 sati, znači ustali smo rano. Sad pijemo kafu, prije muže, znači. E, čim popijemo kafa, odmah znači uzemamo kofe i se obučemo, znači, uteša za muze. Pomuzemo ovce, znači će krenemo ovce da pomuzemo, kad se završimo ovce, znači mlijeko, se priprema sir, što treba znači od mliječnih proizvoda sve da se napravi. Znači i to. Posle puštamo ovce, kad završimo samo puštamo ovce i znači idemo sa ovce, znači otac i brat i ja. Ja vidio da ste sada uživali izjutra ovdje ispred ove kućice, kakav je osjećaj? Ne opisam. Mnogo lepo, znači, mnogo lepo osjećaj. Znači, svež vazduh i sve, znači, tačno da odmoriš. Ne bi dao za ništa? Za ništa. Znači, ne bi dao za ništa. Ja sam čuo večera da su psi dosta lajali, da ovdje bukvalno ne može niko da uđe jer ima dosta pasa. Jeste, znači, čuvari su, znači, dobri su mi psi, znači, jaki čuvari su. Znači, koliko brdo novca da mi ponudiš, ne bi dao nijedno. Znači, ne vredi toliko ko novac koliko ovi psi moji. Više ima u proleće, sada ima mlijeko, ali gusto mlijeko je, nije u proleće potanko, ali više ima. Na večer ili izjutra? Pa izjutra bi trebalo više, jer preko noći oni odmare, a preko dana rade, pase, pevne. Thank you.
Usledio je jedan od najvažnijih poslova domaćice na Bači, dakle, prerada mleka. Ove je sa mlijeko pomuzeno i se spremilo svega sve, maja smo mu stajile da, da iskoči sirenje. I sve ono, spremio se ono sat, vreme sa tipov će sedi vake dok ne dobije sva čvrstina. I posle ga cedimo, ga sređavamo za... Gospođo, koju vrstu sireva vi pravite? Pa i mladi i šarski. Pravimo sve. Od posle da ovo ciklarimo urga. To je surutka? Surutka. Da li prodajete surutku? Ne. Zašto? Pa ne znam. Urdama. Delimo ovak. Vake davam koji traži će da. Znate da je to jako zdravo za jednu? Pa zdravo je, kaže za unutrašnje organe, kad mnogo je zdravo. Ali ne znamo da je koristimo mi. Aj, recite mi, koji sir više ide? Mladi, sak za sak mladi. Mladi više ide. Šarski tvrdi sir se radi na više posluga. Jedan posluga vrela voda ide, pa posle se bari, kajmak ne mu se mičuje, ništa. Tu je sve, tu i ostanuje. I ovom se bar imamo kalupe, pravimo suši. A ovaj meki ili jaglija, kako se on pravi? Pa on, nema on mnogo rabote. On je samo da se ovakve promešaš i staviš u kalap i staviš turiš od gora na koji kamen i gotove. Imam kalupe, ne rešet kalup. Nigde, naročito na Bači, se ne ide bez dogovora i doručka. A koji hotel može da obezbedi ovakvu panoramu i ovakve okolnosti? Prosudite sami. Tek se onda puštaju ovce na ispašu, opet najpre jalove, a poslije njih i musne.